Ajmo sada svi zajedno da mu kažemo šta mislimo o njemu i njegovim lažima. Stole papir u vis i na predsjedništvo! Prijaćemo mu 42 tačke da ih lepo pročita i da vidi da je tu poštovanje zakona, da je tu zdrav razum, da je tu ono što bi trebalo da ima svaka demokratska i normalna zemlja. Bio je dogovor da uđe tročlana delegacija unutra, rekli su da može, sada kažu da ne može! Ruši! Ajmo unutra svi! Ajde prvi! Slobodne izbore, ovo su 42 tačke od kojih zavisi naša budućnost. Koliko ne budu bile usvojene, brojčanik broji do 1. septembra. Od 1. septembra pozvaćemo sve na bojkot. Bojkot, jer volimo Srbiju! Šta kažete na ovu sada situaciju koja je bila? Pa ništa, ja sam ona koja stalno zove Pacova da izađe iz rupe, ali on ne izlazi, ima dobre čuvare, dobro plaćene, narod je nezadovoljan, ja mislim da treba da probijemo ovo i gotovo. Odvratno. Odvratno izbebati naše na... Evo ovako na mene. Ja delujem, ja zastrašujuće. Mislim da je ovo stvarno ružna slika koja će otići u svet, da sa ovoliko malo ljudi može neko da brani nešto što masa ljudi ne podržava. Prosto je bilo tužno gledati u Beogradu u 21. veku ovakve scene. Thank you.